Ove godine iz budžeta izdvojeno negde oko 230 miliona dinara za osnovne i srednje škole. Od toga je 40 miliona dinara za investicije i opremu. Obišli smo radove u tehničkoj školi, mogu da kažem da smo više nego zadovoljni onim što smo videli. Tehnička škola je lider u poslednje vreme što se tiče srednjih škola u Srbiji, ali lider i po tome što obezbeđuje dodatne sredstva za investiranje. Ovo su sredstva van budžeta opštine Pirot, blizu 40 miliona dinara, tačnije 38 miliona dinara. Kao što vidite, nadograđuju se neki objekti, negde oko 800 kvadrata će biti nadograđeno, još 1200 kvadrata preuređeno, dakle 2000 kvadrata poslovnog prostora, odnosno školskog prostora, što nadograđeno, što preuređeno, bit će na raspolaganju školi od 1. septembra. Biće tu dosta dodatnih laboratorija, opreme, srediće se slačionice, izgradiće se novi sanitarni čvorovi, urediće se krov na fizikulturnoj sali i možemo samo da pohvalimo ljude iz tehničke škole, da kažemo da su oni dobar primer i za druge direktore, a možemo naravno da najavimo i zbog toga što imamo dobru saradnju sa Kancelarijom za javno ulaganje, da će tokom leta biti takođe ozbiljni radovi na školi 8. septembar, blizu 70 i preko više od 70 miliona dinara i u školi Mladost više od 40 miliona dinara, znači skoro milion eura će biti uloženo u ova dva objekta tokom leta i to će biti praktično od 1. septembra kao da imamo dve potpuno nove škole u gradu sa znatno boljim uslovima. Nastavit ćemo da sarađujemo sa Kancelarijom za javno ulaganje. Mislim da ćemo progurati projekte vezane za druge škole, kao što je škola gimnazija koja je u dosta lošem stanju, kao što je Sveti Sava, Dušan Radović. Imamo neke konkurse vezane za Dušan Radović i uređenje dvorišta i mislim da možemo da budemo zadovoljni ulaganjem u škole, možemo da budemo zadovoljni kvalitetom nastave, ali naravno dobri objekti i konforno školovanje podrazumeva da će nastava se bolje odvijati i da će uspjesi biti bolji.